Ćao, dragi gledalci. Ja sam Tijana. Jel ste se smrzli ovih dana, pošto sam se ja baš smrzla. A sada ćemo zajedno da pogledamo da li nas opet očekuje ova Sibirčina ili će konačno da sledi neko topljenje. Otopljenje. Da pogledamo. U Subotici danas 12 stepena. Šalim se. 12 stepeni. U Novom Sadu 13 stepeni. U Beogradu takođe 13, Negotin 15, Kragovac 14 i Čačak 14 stepeni. U Nišu 14 stepeni maksimalno, Novom Pazaru 13 stepeni maksimalno i u Prištini takođe 13 stepeni maksimalno. Pa da pogledamo prvi grad. U Beogradu danas 5 stepeni minimalno i 13 stepeni maksimalno. U nedelju maksimalna dnevna temperatura je do 17 stepeni, a minimalna je do 6 stepeni. U ponedeljak 5 stepeni minimalno i 13 stepeni maksimalno, a u utorak 5 stepeni minimalno i 11 stepeni maksimalno. U sredu najniža dnevna temperatura je 6 stepena, a najviša dnevna 12 stepeni. Da pogledamo sledeće mesto. U Nišu 2 stepena minimalno i 13 stepeni maksimalno u danas. U nedelju 2 stepena minimalno i 16 stepeni maksimalno. U ponedeljak 3 stepena minimalno i 12 stepeni maksimalno. Utorak 5 stepeni minimalno i 11 stepeni maksimalno. Dok je u sredu, evo već sam se umorila, dok je u sredu 4 stepena minimalno. 4 stepena minimalno i 11 stepeni maksimalno. Da vidimo sledeće mesto. Novi Sad, 2 stepena minimalno i 13 stepeni maksimalno. 2 stepena minimalno i 16 stepeni maksimalno. Kao što vidite ovde, mogućnost oblaka, to nisam ni rekla, zaboravila sam da kažem, ja se izvinjam. 3 stepena minimalno i 12 stepeni maksimalno. 5 stepeni minimalno i 11 stepeni maksimalno i 4 stepena minimalno i 11 stepeni maksimalno za sredu. Da vidimo sledeće mesto. U Prištini danas 2 stepena minimalno i 13 stepeni, što je svuda slično, temperature ste skontali, i 13 stepeni maksimalno. Evo ovde će biti sunčano sa minusom, kao najniža temperatura i najviše 15 stepeni. Ponedeljak takođe minus 1 i 15 stepeni, to je takođe minus, ali druga brojka, i 15 stepeni maksimalno. U utorak 2 stepena minimalno i 11 stepeni maksimalno i sreda 4 stepena minimalno i 12 stepeni maksimalno. To bi bilo to. Ja sam Tijana Gajić, a pesma koju ćemo danas slušati je od Edite Radinović Životinje. Ljubim vas. Možeš da mi radiš sve i da me pustiš sa 200 metara visine, ali meni dobro je.